Jeba, većinom riba, dok... Ja sam čuvao bok te jeba, ja, imamo i čaš. Čekaj da se smiri ova penica. Da, da. Samo se smiri pena? Da. Samo tečnost da ostane. Pa je, ne trebaj, prosim. Jer mi je tako zgodno, ovako mi je zgodno. Jovo, jabuko moje, ti ideš autobusom kući. Znači, onda ja ne smijem. Samo pive moje. Slaven je autoprevodnik, da. Vidiš da su svi pripremili kamere. Da, Slaven nije pio, pa možda ovdje. Flaš, ne budu. Ej, Miki! Čekaj, pe pena, da. Pena. Skroz, skroz da se skine pena. Miki, 60 evra ovaj telefon, Miki. A? Ovaj 60 evra. Čekaj, ovaj čekaj, 60 evra. Miki, 60 evra, koji ti kuras, bre? Sam ti kupi. Pa ne problem, ja dobio firme, koji ti ne kuras, bre? Sam deli majku mi je ptr. Concentration. Šta ovdje što da radi? Pa, samo nema šta iz poruke za farme. Baš, ne, ne, može, prije jedan dan, ajde. Može. Ajde, jabuko moje, ajde. Ajde. To je ovo oču. Usi su ti, jebem u pičku! Stari, oho! Brate, nisi normalan, majke! Jebem